Vetar koji je žurio. Vetar saznaje da nije sve u brzini, već u radosti putovanja. Živeo jednom vetar po imenu Vukoje, bio je najbrži vetar na celom svetu. Sve vreme je jurio tamo, amo, prolazio kroz gradove, preko planina i mora, ali nikad nije stao da vidi šta je zaista važno. Vukoje je mislio da je brzina najvažnija stvar na svetu. Jurio je kroz oblake, ovarao lišće sa drveća i pravio velike vihorove. Ali bio je uvek sam i nepotpuno srećan. Jednog dana, Vukoje je sreo leptira po imenu Lagano. Leptir je lepršao od cveta do cveta, uživajući u svakom trenutku. Zašto se ne požuriš, pitao je Vukoje, ima toliko toga da se vidi. Baš zato što ima toliko toga da se vidi, treba usporiti, odgovorio je Lagano. Ako juriš prebrzo, propuštaš lepotu svakog cveta, miris svake biljke i radost svakog trenutka. Vukoje je odlučio da proba da uspori. Umesto da juri, počeo je da leprša kao leptir. Prvi put je primetio kako sunčevi zraci igraju na lišću i kako cveće miriše posle kiše. Kada je usporio, Vukoje je video decu kako se igraju sa vetrenjačicom. Kada bi duvao polako i nežno, vetrenjačica bi se lepo okretala, a deca bi se smejala od radosti. Vukoje je otkrio da kada duva nežno, može da pomogne žitu da raste i donese plod, noseći polen sa cveta na cvet. Bio je deo nečeg većeg i lepog. Na moru, Vukoje je otkrio da kada duva nežno, stvara lepe talase koji se igraju sa suncem. Deca su se igrala u tim talasima, a ptice su se spuštale da se igraju sa penom. Vukoje je shvatio da nije bitno koliko brzo ideš, već koliko uživaš u putovanju. Radost je u malim stvarima, u mirisu cveta, u smehu dece, u igri talasa. Vukoje je postao vetar koji donosi radost. Ponekad je i dalje jurio, ali sada je znao kada da uspori i uživa u trenutku. Vukoje je počeo da uči i druge vetrove da uspore i uživaju u putovanju. Pokazao im je kako da budu nežni i kako da donose radost umesto haosa. Hvala vam na pažnji. Nadamo se da ćete pamtiti lekciju koju je Vukoje naučio, da je radost u putovanju, a ne samo u cilju. Uživajte u svakom trenutku svog života, kao što je to naučio Vukoje.